U štalu uđem, mije se štrecno. Nema gustelna krava, nema gatovljeni bik. Ajduci bili, stoku ukrali, možda gi neki videja, kad tad će se sretnu. Kod komšije ide, Zoranu priša za taksirat, sin mu milicajac pištolj ima i baterijsku lampu pride. Miloš otrša, poviše breg nešto lupi, po njega otac za dete brine, zbori mu da ne rizikuje, život je preši, stoka će se kupi. Ali Živkovići su raškomani, tragovi vodiju kak Prištine, ako su lopovi naoružani, belaj gi čeka, Boga moliju da se razdani. Hodanje uspori, dugaška i gusta trava, ispred nasilje emširovo pci laju nešto šušti, lampu okrenu na tu stranu, ugledaše bika, do njega kravu. Kradljivci pobegli kud koji, stoka je nađena, zadatak ispunjen, nevoljno priznaju da gi je srce više puta stiglo u pete, to se ne broji. Umorni se diju ispred kuće, uz rakiju jutarnji muabet se pravi, krstići golemu štetu izbegoše, pravo zboriju, bilo je vruće. Dobročinitelji paliju još jedan tar, komšija je bliži od brata, prvi u pomoć stigoše, zaslužili jagnje na dar. Kućnog ljubimca kuć stigne rani, prežive Uskrs i Đuđev dan, za kratko vreme posade ovan, zbog crne vune ime mu je Gari. Događaj ovaj srećno se završi, uljašeni brižni planove prave, ljudima dojadilo noćno stražarinje, jeftino prodadoše teliće i krave. Komšija od brata bliže. Zapis iz sela.